Dobar dan. Danas govorimo o upravnom i neupravnom govoru. Pod govorom podrazumevamo komunikaciju, odnosno razgovor među ljudima. On može da se odvija pomoću glasa ili usmeno i pomoću teksta ili pismeno. Razgovor između dvoje ili više ljudi koji se odvija usmeno ili pismeno, jednom rečju nazivamo dijalog. Na ovom slajdu vidimo dijalog između učitelja i njegovih đaka. On će nam pomoći da naučimo šta je to upravni, a šta neupravni govor i kako se oni pravilno zapisuju. Zamislite da ste vi jedan od ovih đaka. Po povratku iz škole kući, roditelji vas pitaju šta je bilo danas u školi. To možete da ispričate na dva načina. Prvo, možete da prepričate šta je rekao učitelj, a šta svako od vaših drugova i drugarica. Drugo, možete da precizno i tačno navedete šta je rekao svako od njih. Ako biste hteli da prepričate šta je ko rekao, to bi moglo da zvuči ovako. Učitelj je rekao da uskoro počinje raspust. Milan kaže da će ići na more. Ana želi da ide u školu. Sava je pitao učitelja za koliko dana počinje. Primetit ćete da smo u prve tri rečenice upotrebili veznik da kako bismo povezali onoga ko je rekao sa onim šta je rekao. Jedino veznik da ne koristimo u situacijama kada prepričavamo pitanje. Naš Sava je pitao učitelja za koliko dana počinje. Prepričavši njegove reči, Sava je pitao učitelja za koliko dana počinje, uviđamo da ne koristimo veznik da. Upravni govor predstavlja tačno, precizno navođenje tuđih reči. Prilikom pisanja upravnog govora možemo da koristimo jedan od tri načina koji se zovu modeli. Prvi model pisanja upravnog govora podrazumeva da prvo napišemo ko je nešto rekao, a tek onda šta je rekao. Pisanje navođenja tuđih reči počinje sa dve tačke, zatim stavljamo znake navoda, koristimo veliko slovo na početku i kraj navođenja tuđih reči završavamo zatvorenim znacima navoda. U našem slučaju zvučalo bi ovako. Učitelj je rekao: Deco, uskoro počinje raspust. Milan se obradovao: Ići ću na more. Ana je kazala: Ja želim da idem u školu. Sava je pitao učitelja: Za koliko dana počinje? Da ponovimo. Prilikom pisanja upravnog govora u prvom modelu vodimo računa o tome da prvo napišemo dve tačke, a zatim da tuđe reči stavimo pod znake navoda. Za razliku od prvog modela, u drugom modelu prvo navodimo šta je neko rekao, pa tek onda kažemo ko je to rekao. Već smo naučili da se navođenje tuđih reči u pisanju stavlja pod znake navoda. Primetit ćete takođe da smo u pisanju zadržali znak uzvika i znak pitanja, dok umesto tačke koristimo zarez. Pa evo kako će zvučati u drugom modelu upravnog govora ono što smo danas čuli. Deco, uskoro počinje raspust, rekao je učitelj. Ići ću na more,
obradovao se Milan. Ja želim da idem u školu, kazala Jana. Za koliko dana počinje? Pitao je Sava učitelja. U trećem modelu upravnog govora navođenje tuđih reči prekidamo kako bismo naveli ko izgovara te reči, a zatim nastavljamo da pišemo šta je taj neko rekao. Zbog toga što u rečenici imamo dva dela sa navođenjem tuđih reči, u pisanju ćemo imati dva puta napisane otvorene i zatvorene znake navoda. Ova dva dela odvojena su zarezima između kojih pišemo ko izgovara te reči. Kako će to zvučati u našem primjeru? Deco, rekao je učitelj, uskoro počinje raspust. Ići ću, obradova se Milan, na more. Ja, kazala Jana, želim da idem u školu. Za koliko, pitao je Sava učitelja, dana počinje. Prekide za korišćenje trećeg modela upravnog govora pravite po osećaju. U knjigama ćete se sretati sa još dva načina zapisivanja upravnog govora. Ovde vidimo dva odlomka iz Malog princa. U prvom odlomku vidimo da su umesto znakova navoda korišćene crtice, a u drugom primeru vidimo da su korišćene strelice. Mi ćemo uvek u pisanju koristiti znake navoda i na ovom slajdu vidite primere, vidite odlomke iz Malog princa sa prethodnog slajda, ali zapisane pomoću znakova navoda. U prvom primeru prva rečenica je napisana u prvom modelu upravnog govora, druga u drugom modelu i treća u trećem modelu upravnog govora. Danas smo naučili šta su to upravni i neupravni govor i kako se oni pišu. Do sledećeg susreta, doviđenja.